ću da reči tim govornicima posle mene, koji će mi govoriti o delima Milisava Savića, kao i o Milisavu Saviću, kao gospodinu Kristiću, što je predmet knjige koju želim ti prvo pomenuo, i čiji izdavač Centra za kulturno obrazovanje i promicanje Gradac. Strašno. I Graški istovremeno. I da sa vama podelim zadovoljstvo što relativno veoma kratko rok po drugi put promovišem jedno naše izdanje, što bi samo to sebi trebalo da znači da i radimo kvalitetna izdanja, a ono što im daje znači što je upravo ova tribina sa takvom probranom, da kažem, i referentnom publikom koja je posećuje. Bilo je zadovoljstvo prirediti ovu vanrednu knjigu o postmodernim romanima Milisava Savića. Pre svega zbog njenog kvaliteta, a drugo i zbog predmeta njenog pisanja. Da još jedan put pomenem Milisava Savića, koji još, neko je večeras pomenuo, već 5 decenija na književnoj sceni, koji je već svojim prvim izdanjima 69. godine, pa potom 72. 77. istog momenta prerastao, da tako kažem, te lokalne okvire i ušao u vrh savremene srpske književnosti na kome se to i dan danas nalazi, ali tu postoje i ovaj lokal patriotski razlozi mog zadovoljstva, zato što je i posle, i u svim potonjim delima Raška imala svoje mesto i naroče to čak i ovim postmodernim romanima, ali i putopisnoj prozi o kojoj će večeras biti reči. Zato mi je to posebno zadovoljstvo, a i nadam se da ćete vi večeras uživati u